Ja se izvinjavam. Nemo ga samo bacit s mosta, sa mnom je došao javljen. Nije ovaj. I ovo baš bezazno, slušaj. Gledaj Bog te jebo, mogo je, mogo je. Evo ide drugi. Pa kaj je da se izvini, ali možemo i voliti baš ti tako dobiš, ali ovo je veliko. Ne moš ti Bosancima reći da treba na more u Hrvatsku bić, ne u Crnu Goru. Što nisu Crnogorci Kanader spremili? Kurac. Ej. Imaju, znamo se zove. Ovaj veći, puno od onog, jel li? Zastario ti. Ovaj dobro potrefio, boga. Aj, zrati ko žene, alo?